Uspešna pozorišna sezona u sali Požeškog bioskopa nastavila se sa novom predstavom. Posle duo drame Derviš i smrt na repertuaru bioskopa našla se jedna komedija. Ovoga puta u goste su došli glumci Ljiljana Stjepanović, Ljiljana Lašić i Stevan Pijale, koji su za Požežane odigrali predstavu Istočni anđeo. Sala Požeškog bioskopa ponovo je bila puna, a odlične reakcije nisu izostale ni ovoga puta. Divno je bilo, ovo nama prva predstava posle, mislim, dve godine pauze i malo smo se iskreno i plašili kako će ovo da izgleda, ali prvo divna je sala, ja sam bio ovde, više nisam ni znao, reče mi direktor da sam bio 2017. pre ovaj renoviranja. Divna je sala, divni ljudi, baš ono što nam je trebalo da, eto, ovo nam je premijera posle dve godine i drago mi je da smo baš ovde to izveli, zato što su nam dali sad snage za dalje. Većinski stvarno jako lepo reaguju ljudi na ovu predstavu, ali ovo baš sad pričamo na šta reaguju. To je jako važno nama kao glumcima na sceni, na šta publika to reaguje. A ovde su baš reagovali na prave stvari i po tome i prepoznajemo i cenimo publiku i ovo je jedna od boljih publika koje smo imali. Predstava Istočni anđeo, rađena po tekstu Ljiljane Lašić, koja ujedno i tumači jednog od likova, bavi se aktuelnim pitanjima na goruće teme današnjice. Propala operska diva koju su sin i snaja istrali iz kuće živi u parku gde upoznaje s prijatelji se sa mladim radnikom čistoće. Tu je i anđeo čuvar koji uporno pokušava da odleprša na zapad jer mu je dosta Balkana. Tokom predstave na jedan duhovit način pokreću se neke aktuelne teme uz preplitanje činjenica i srpske istorije. Neka tragi komedija ovog srpskog naroda, Ljilja Lašić je pisala i ovaj tekst se nekako sami igra. Svi smo povezani sa velikim delom ovog teksta, jako ga lepo doživljavaju ljudi. Posebno ljudi nekako, i u Beogradu lepo prođemo, ali van Beograda posebno. Tako da čast mi je da sam evo sad skoro 10 godina deo ove predstave. Kako vreme prolazi, pa malo neke stvari možda blede, to je, bar ja sam mislio da će, sad baš kad sam govorio neki tekst vezan za bombardovanje, pa sam mislio da će manje, to je ljudi slabije reagovati na to, a nisu, tako da piše o jakim nekim crtama srpske istorije, nakon Ljilja dosta umešno to radi, dosta provlači tu našu tragediju našeg naroda, opet ne da nas vređa, nego onako hvali naš narod, ali nas i opominje kroz ovaj tekst. Komična podela likova, improvizacije, karikiranje ili nerealnosti donose realnu i dramatičnu priču koju upravo ovaj komad odvaja od klasične komedije kao dopadljivog žanra na koji publika uvek pozitivno reaguje. Komedija ima mnogo drame i ako mi to ne odigramo ozbiljno i ako nas se ne tiče to što pričamo, onda je to nebitno. I nama i samim tim publici. Ovde smo, doveli smo se do toga da kroz ova tri lika pokažemo koliko nam je stalo do svih ovih stvari o kojima pričamo i onda te stvari postaju isto vreme i dramatične i komične. Ja kad izgovaram da je glavni lik koje predstave umire, ja izgovaram da mi je majka drugi put umrla, ljudi se smeju, što s jedne strane je onako malo čudna reakcija, ali ko je gledao celu predstavu i nije, jer to je nekako humor našeg podneblja. Glumac Stevan Pijale ne krije zadovoljstvo što igra uz dve velike glumice kao što su Ljiljana Stjepanović i Ljiljana Lašić i ističe da upravo ta odlična saradnja među njima doprinosi da ova predstava igra se uspešno već više od 10 godina. Velika škola, ja sam odrastao uz Ljilju, uz Stjepanović, ona je... Meni dođe kao tetka, tako me ona se zove mojom tetkom. Odrastao, ona je s mojom mamom dobra drugarica već desetinama godina unazad. Ali stvarno uz ovakve dve glumice, to je privilegija za u tom trenutku mladog glumca, čim sam 24-5, privilegija da igraš uz ovakve dve glumice na sceni, jer učiš iz predstave u predstavu. Mi smo odigrali preko 50 puta, znači 50 škola sam imao plus sve te probe koje smo prošli i srećan sam, stvarno srećan i zadovoljan što sam imao ovakvu privilegiju.
Posle više nego uspešnog novembra, kada su u pitanju pozorišne predstave, Sportsko-kulturni centar u istom ritmu nastavljaju decembru. Nove predstave već su zakazane kako večernje, tako i one namenjene najmlađima, ali pored toga i dosta drugih različitih sadržaja obeležit će kraj 2022. godine.